Nagrada prosvetitelj je simbol zahvalnosti za izuzetan doprinos u obrazovanju, inovativne metode nastave i podsticanje ljubavi prema učenju među mladima. Ima za cilj da prepozna i nagradi izvanredne učitelje, nastavnike i vaspitače koji su svojim radom ostavili dubok uticaj na obrazovanje i razvoj budućih generacija u Srbiji. Od njih 15 izdvojilo se 4 finalista, a među njima i naša večerašnja gošća, učiteljica Tamara Ostojić-Gregus iz Novog Sada. Tamara, dobroveče. Dobroveče. Ovo je veliko priznanje i verujem da je svako ko se našao u izboru i ko je nagrađen svakako i počastovan. A šta za vas predstavlja to što ste se našli na listi najboljih prosvetitelja? Pa pre svega to je za mene bilo veliko iznenađenje. Potvrdilo se to da su svi verovali u mene više od mene same. I to me vraća na moje kolege, jer smo mi prosvetni radnici, učitelji i nastavnici često skromni i često radimo, a da za to ne dobijemo nikakvo priznanje. Te ovo priznanje za mene je jedna nagrada za moj trud i rad tokom ovih skoro 20 godina i zaista sam srećna i ponosna što sam lepo predstavila svoju školu i svoj poziv i što sam se našla među 15 najboljih izuzetnih entuzijasta i nastavnika. A šta mislite, koji su to kriterijumi bili presudni za sve vas da dođete do tako, da kažemo, visokih pozicija, odnosno da budete nagrađeni, evo vi konkretno kao izuzetan učitelj? Pa prijava je bila dosta ozbiljna. Mi smo ocenjivali po 10 kriterijuma, po 7 kriterijuma u stvari. I zaista je bilo potrebno dosta vremena da se popuni ta ozbiljna prijava. Tako da je žiri i sama organizacija imali su baš zaista veliki zadatak. Bilo je potrebno da se pročitaju sve te biografije. Tako da su kriterijumi su obrazovna filozofija, radno iskustvo, uticaj na zajednicu, zatim nagrade, priznanja, sav taj obrazovni put, tako da je prijava bila prilično zahtevna i mislim da svako od nas ima drugačiji put. To smo videli na letnjoj školi. Kada smo se i upoznali, svako od nas je poseban na svoj neki način. A vi sa vašim đacima mnogo čitate, razgovarate, trudite se da im ispunjavate želje. Čak ste jednom, koliko imam informaciju, i kampovali sa njima u dvorištu škole. Vodite ih u muzeje, pozorište, bioskope. A šta je to što bi vi želeli da njima prenesete? Koje su to najvažnije vrednosti sa kojima bi vi voljeli da oni odu i da sa sećanjem na vas posle tog školovanja? Pa ja njim često naglašavam da uspeh u školi ne garantuje uspeh u životu i da uspeh u školi nije samo imati petice, nego da je uspeh u školi imati prijatelje, znati da prigrlite uspeh, znati nositi se sa neuspehom. Uspeh je biti srećan i zadovoljan. Također da budu plemeniti, da budu dobri jedni prema drugima i da komuniciraju i da sarađuju jedni sa drugima. Čisto im kažem, vi ne birate s kim ćete da radite na poslu, ne morate se družiti sa tim nekim, ali morate naučiti da sarađujete. I to je u stvari taj timski rad i ta zajednica koju ja pokušavam sa njima kroz igru i neke zanimljive aktivnosti, prateći njihova interesovanja, da pokušam u većoj ili u manjoj meri, zavisi od generacije, da napravimo neki tim, neku zajednicu koja će moći i bez mene da bude produktivna. Čitala sam o vama da vi, kako koja generacija dođe, njih osluškujete i po tome prilagođavate vaš pristup njima i način na koji ćete se prema njima obhoditi i na šta ćete posebno stavljati akcenat. Mislim, to je baš inovativno i drugačije, jer mi deluje nekako da obično profesori i učitelji imaju neki svoj sistem i neovisno o tome ko sedi ispred njih u klupi, oni tako to rade po svom sistemu i tako je. A vi drugačije. Meni je to nekako prirodno. Znate, svaka generacija je drugačija. Kao što imamo svoju rođenu kućnu decu, pa znate da su oni drugačiji. Različiti su karakteri. Tako i generacije i te grupe su drugačije. Svaka generacija ima svoje dobre, jake strane, a ima i one strane na kojima treba poraditi. Moj zadatak kao pedagoga jeste da oslušnem u čemu su oni to slabi i šta je to što mi treba kroz nastavni plan i program da provučemo ili
i kompetencije neke koje oni moraju da usvoje da bi bili uspešniji u životu. Svaka generacija, recimo u nekoj generaciji treba taj timski rad, u nekoj treba slušna pažnja, druga generacija treba da se malo ohrabri, da kažu svoje mišljenje. Prosto to je neki moj osjećaj, nešto što ja mislim da će njima biti važno u životu i onda svoj rad u skladu sa planom i programom tako i pokušavam da prilagodim njima, da svi budemo na dobitku. I ja kao učitelj i oni kao đaci. A šta mislite, kolika je uloga učitelja u oblikovanju budućih generacija? Uloga je velika. I zato smatram da naša profesija nije samo profesija, nego i poziv. Ono što ja uvek ističem jeste da je učitelj veoma važna figura, jer se nalazi u delikatnom periodu života, a to je detinjstvo. Niko od nas nije zaboravio svog učitelja ili nastavnika, ne samo zato što je on bio dobar ili loš, nego zato što se nalazio nekom silom prilika u periodu života koji mi nećemo nikad zaboraviti. I zato je naš zadatak učitelja da učinimo da se svako dete nas seća sa nekim lepim osjećajem, da sećanje na nas budi lep osjećaj. To je ono što ja želim. A sve ostalo će oni naučiti, razumete? Oni će naučiti da računaju, naučit će da pišu, roditelji će ih naučiti da budu uljudni. Prosto sve se može naučiti, a ono što ne može niko da vam oduzme, to je znanje i sećanje na neku osobu. Pa moj zadatak, ja bih zaista voljela da se moji đaci mene uvek sećaju po nekom lepom događaju ili po lepom. Da li onda i ta rečenica motivacija za neke možda mlade ljude koji nas sada gledaju, a razmišljaju o pozivu učitelja ili učiteljice za svoju budućnost? Pa ja bih rekla da i svim roditeljima poručila da osluškuju svoje dete i da ne razmišljaju o tome da li je neki posao unosniji ili manje unosan. Evo vidite, ja sam učiteljica, pa ipak sam dobila neko priznanje i nagradu. Da je jako važno da prati interesovanja svog deteta i najvažnije od svega je da se radi posao koji se voli, jer samo tako se može doći do uspeha. I to je ono što poručujem i deci, da uvek izaberu ono što vole. Da ne prave kompromise. Pa, jer će u ljubavi pronaći uspeh. Razumete, ljubav pokreće i tako smo ja i moje kolege, isto finalisti, došli do ovog uspeha, eto, čistom voljom, radom, trudom i neodustajanjem. Hvala vam mnogo na ovako lepim rečima za kraj razgovora. Mogu da pozdravim moje đake? Apsolutno. Moram da pozdravim moje đake iz osnovne škole Veljko Vlahović, to je sve učenike, a posebne učenike 4. razreda. Evo, pozdravljamo i mi, mašemo učenicima vašim. Hvala vam mnogo što ste bili kod nas u Razglednicama. Hvala za hvala.